E vi ste dobi makrali? Vi ste dobi se vićima, zna. E? Esko. Jesu, da pa Pixi, Pixi, ono je svoje, ove. E, da onda vero sam taj. Samo kod je to I dobro večer, dragi moji, malo smo kasnili sa uključenjem između ekipe Sebiša, koju predvodi naš Hadži Ragi, i ekipa iz Albanije, odnosno Kosova. Pohodi to! Bravo! Ej, ne si se pati! Ne! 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 Karaul ga dade, frajer. Raul ga dade, češće. Pošti ga 10 minut i dade. Ibri, Ibri. Čisti. Ja bi gulezem u sve što. Hvarno. Ne mogu ovo da dade. Ne dam, ne dam. Ne dam, ne dam. Da, bilo bi jako glupo igre, neću ovaj kao. Tako. Aj, kome? A, ovo si upatio, eh? Nije ti to iz etaba! Ovamo iz etaba! Ti si lek, za to te bačaju ovo. Definitivno ne drži će ni računje. Leti, leti, golube! Ej, spuš! Ti ste bili za brata, vidi. Ti ste bili za brata. Ej, ovo ne upati, abi ne... Ovo po naslaganje ne upati. U Marija se sada više, a Marija. Izgubi on tu kiksa! Oni brani na veliki futbol. Oni brani na veliki futbol, ima iz kohe. Probaj! Znači iskustvo. E, aba, ti je za turnire, majka. Eno, vize kralju, da vize to padim. A je, aba. Kak je vize? Ovo je do kraja utakmice suspenzija. Izađi, izađi, 2 minuta. 2 minuta! 2 minutes out! Go, go, go! Sve da spira po priđe, da ga opet udar. Ne, maš, ali
su brzi da idu pre pasme. Abi treba samo da bače loptu i oni su... Ne može da bače, ođe lopta, odmah ide. Ide, a ovo samo može on sam da dođe. Pođi ti lavirin. Medina Pekera se bacaje. Stavimo! Nešto mi ide na prijava i pravo vidi. Dao 3-4 gola iz gola. To ne može da korekta. Puštite ovoga golmana u napad iz ete. Puštite loptu. Tu liš. Slabe je to, ajde, ja. Zameti. Ej, pucaju. Ako će ostane živi, ovi reflektori od naši jacet. Da, što pada. Zameti, znači se. Što progovorit će tvoje kamere i hrvola ti kamere. Aj, šuti. Nemo, ne smijemo. Au. Čuva, golman, dite. Ovima samo golman može to tako.